Štampu ovog jutra listamo sa Danijelom Davidov-Keser, novinarkom Politike koja prati zdravstvo. Danijela, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, Nemanja. Hvala što ćeš ovog jutra listati sa nama Štampu. Naravno, mnogo je zdravstvenih tema i mnogo posla za vas, ljude koji pratite zdravstvo. Ima li vremena za predah? Pre svega to da te pitam. Pa od marta, od kada je krenula epidemija, od kada je proglašena zapravo i pandemija, mislim da je posao zdravstvenih novinara upetostručen, čak ne udvostručen, nego kažem da imamo zaista mnogo više posla nego ranije, jer tek sada, upravo kada se sve ovo desilo, pokazalo se kolika je uloga i koliku važnost imaju novinari koji upravo prate oblast medicine. Znate, nekako uvek u nekim drugim vremenima prioritet imaju novinari koji se možda bave politikom, spoljnom politikom i jednostavno uvek isplivavaju i budu, što se kaže, na prvoj liniji odbrane kada se dešavaju neke stvari. E, sada je tek postalo jasno koliko je važno da svaka redakcija ima novinare koji se upravo bave ovom oblašću, jer oni brže i lakše dolaze do sagovornika, mogu bolje da obrade teme, mogu da saznaju informacije, da daju pravovremeno svojim čitaocima i svojim gledaocima prave informacije. Tako da se nadam da će redakcije u nekom narednom periodu da se više usmiravaju ka tome da edukuju, da kažem, mlade novinare i možda svaka redakcija da se usmeri da ima barem dvoje ljudi koji će to raditi. Da, ovakva kriza je trenutak kad smo se podsjetili i koliko su nam važni zdravstveni radnici, svi oni, uključujući i lekare, medicinske sestre, ali oni ljudi koji čiste bolnice, koji servirke, vozače i tako dalje. Zapostavili smo ih, čini se nepravedno, ali evo, ova kriza nas je na sve to podsjetila. Da vidimo neke tekstove kojima piše današnja Štampa. Koronavirus je naravno na svim stranicama, ima naravno i mnogo drugih zdravstvenih tema koje ne stižu da se pojave ne samo u novinama, već i ljudi, lekari, ne stižu njima da se bave u klinici. Klinička slika je sada teža nego u prva dva talasa, to pišu današnje novine. Doktor Predrag Savić o toku ozdravljenja zaraženih COVID-19, on je pomoćnik direktora KBC-a Dragiša Mišović. On kaže da u toj zdravstvenoj ustanovi trenutno na lečenju 356 COVID pacijenata i svi pacijenti su, kapaciteti su popunjeni, kaže pomoćnik direktora te ustanove dr. Predrag Savić. Koronavirusom zaraženo 126 dece u predškolskim ustanovama, 2321 đak u osnovnim školama, preko 2000 srednjoškolaca, to kaže ministar Branko Ružić. Teška slika i kako sve ove informacije preneti iz dana u dan, a, kako da kažem, ne proglasiti svaku vest kao smak sveta. Tako je. Najbitnije je da ne izazivamo svi mi zajedno paniku i da upravo plasiramo neke važne informacije za građane koje će njima značiti kako, da kažem, da nauče kako treba da se ponašaju u tom danu ili u tom nekom narednom periodu. Upravo ste rekli jednu veoma važnu stvar, a to je da lekari kažu da su sada kliničke slike pacijenata koji leže u bolnicama dramatično teže i opasnije nego kada smo imali, recimo, u onom prvom talasu, drugom talasu, kada su dolazili pacijenti koji su se lečili. Pravi razlog tome još uvek ne možemo da kažemo sa nekom preciznošću zbog čega se to dogodilo, mada u nekom intervjuu koju sam ja radila sa profesorkom Anom Gligić, virusologom, koja je 72. godine bila šefica laboratorije u Torlaku u vreme variole vere, njen stav je da je virus mutirao i da je upravo te neke minimalne mutacije su uticale na to da dođe do težine, da pogoršanja, da kažem, težine kliničke slike. Bolnice su krcate, zaista u Beogradu više nigde nema mesta. Moram da kažem da ljudi moraju da shvate da fenomenalni lekari rade u unutrašnjosti Srbije i da jednostavno ne treba da brinu ako se dogodi taj moment da treba da budu lečeni zapravo u nekom drugom gradu. Ono što nas, da kažem, malo ohrabruje, to je da će sutra biti otvorena bolnica, COVID bolnica u Batajnici, i koja će na neko vreme barem uspeti da prenebregnemo taj problem, da kažem, prebukiranosti bolnica. Banjica je, institut Banjica je takođe uključen od juče u COVID sistem. Tako da jednostavno svi oni, svi zdravstveni radnici, vi ste sami rekli, oni su heroji nacije od marta, od kada je se ovo krenulo, imaju pune ruke posla i trude se zaista da svakom pruže neophodnu pomoć. Ali i mi građani moramo da shvatimo da jednostavno virus korona
postoji, da on nije nestao, da je on tu među nama, da se širi bukvalno brzinom svetlosti mnogo brže nego grip ili neke druge, da kažem, virusne infekcije i da je zato veoma važno da se pridržavamo svih onih, da kažem, preporuka i kriznog štaba i lekara koji nam kažu, pre svega, evo, kao što imamo i vi i ja danas masku, jer ako svi nosimo masku, 95% je šansa, dakle, da se nećemo zaraziti. To je ključna mera. Danijela, ali ti svakog dana pišeš o tome, tvoje kolege, mi ovde svakog dana u programu, ovaj jutarnji program traje 5 sati, bar 2 sata posvetimo tome. I uprkos tome smo imali slike pre samo nedelju dana da su se ljudi gurali u redovima da kupe neku garderobu ili belu tehniku na sniženju. Mere vlada donosi iz nedelje u nedelju, sve su strože i strože. Trebalo bi danas da bude odlučeno o tome da li će od sutra biti skraćeno radno vreme tržnih centara do 17 sati, ostaće kulturne ustanove, ali sve su strože mere, a ne vidimo na neki način rezultate toga. Ko je zakazao tu? Jesmo li mi, mediji, možda krivi? Da li nam iz kriznog štaba šalju različite poruke? Šta je ono, ti odlaziš na te konferencije za novinare, šta je tvoj utisak? Pa moj utisak je da svi mi pomalo grešimo, ako mogu tako da kažem, da jednostavno jedan deo ljudi, da kažem jedan deo javnosti, to je zaista možda manje od 10% građana, smatra, ima pogrešnu predstavu o ovom virusu i misli da on ne postoji, da je to jedna iskristalisana slika potpuno lažna, da je sve ovo samo jedno zaluđivanje da bi se prodala recimo vakcina i tako dalje. I onda taj jedan manji deo javnosti faktički ništa ne poštuje od ovih propisanih mera i na neki način onda stradaju i nedužni ljudi koji su se pridržavali sve vreme svih tih mera jer im jednostavno donesu virus u kuću, druže se, možda s nekim ljudima idu na neke zabave. Videli ste sada šta se dešava. Znači, ako i kad dođe do tog ograničenja i kad krizni štab donese neke nove mere, desi se to da se iznajmljuju stanovi, oni stanovi za jedan dan, da se tu organizuju različite vrste žurki, da jednostavno neke možda mlađe osobe ne mogu da shvate da je ovo sad period, posebno ovaj decembar, da je ključan, da jednostavno se svi primirimo kako bi se virus, da kažem, smanjio na najmanju moguću meru. Mislim da je krizni štab uočio, i to u više navrata, posebno u poslednjih nedelja, da do sada mere nisu dale željene rezultate i zato su oni, još ima već neko vreme, predložili da se te mere, da kažem, na neki način još više pooštre. Ali šta se dogodilo? Oni su čekali, dakle, odluke nadležnih organa da im dozvole, da daju zapravo zeleno svetlo na te njihove predloge. I evo, u ponedeljak smo imali epilog toga da je krizni štab predložio još drastično pogoršanje, da kažem, drastično pooštravanje da svih mera i to će biti usvojeno najverovatnije danas na sednici vlade. Šta to znači? To znači da faktički vikendom ništa neće raditi osim onih, da kažem, prehrambenih prodavnica, apoteka, benzinskih pumpi ili dostava hrane. Dakle, to će biti jedino dozvoljeno. Na taj način oni smatraju da će se smanjiti kontakti među ljudima, jer kontakti među ljudima zapravo najviše utiču na to da se virus, što je moguće, brže širi. S druge strane, vidjet ćemo i vezano za dolazak ljudi iz inostranstva, pred novu godinu očekujemo zaista da će doći veliki broj ljudi koji su naši građani koji žive negde ili rade u nekim drugim zemljama, da se uvede to neko PCR testiranje, da oni moraju da imaju negativni PCR test ili da moraju da budu u nekoj vrsti karantina. Mi ćemo tek videti sad u ovom narednom periodu kako će se zapravo sve te mere sprovoditi, jer je neophodno da bude kontrola bolja, to je neko moje mišljenje, da jednostavno i nismo imali dovoljno ljudi koji će kontrolisati, ne mogu 180, ne znam, inspektora za celu Srbiju sanitarni da sve pokriju, da kažem, celu zemlju. Dakle, sad su se sve kontrole nekako ujedinile i usmerile, dakle, sve inspekcije, sve različite inspekcijske službe i ja se nadam da će to dovesti do toga da će kontrola biti bolja, da će se kažnjavati oni nesavesni građani, jer i dan danas imate u prevozu ljude koji ne nose masku. Dakle, mora neko da kontroliše i to ko nosi masku u prevozu, jer znate kakva je koncentracija ljudi bez obzira na ograničenje, recimo na 50 ljudi u jednom autobusu. Tako da svi zajedno moramo da se, da kažem, dozovemo pamet, jer je ovo krajnji trenutak i da očekujemo, svi smatraju epidemiolozi, zapravo da je taj neki period od 2 nedelje bez kontakta dovoljan da se ipak koliko toliko ograniči širenje virusa.
Spomenula si vakcinu. Britanija je juče registrovala vakcinu Pfizera i BioNTech-a. Masovna vakcinacija od sledeće nedelje, to kaže britanski ministar zdravlja Ujedinjenog kraljevstva, je prva zapadna zemlja koja je izdala dozvolu za vakcinu Pfizer BioNTech-a protiv COVID-19, čime je otvoren put da već sledeće nedelje počne masovna vakcinacija najrizičnijih grupa. Očekuje se da Sjedinjene države koje su naručile 100 miliona doze i Evropa koja je kupila 200 miliona doza odobre vakcinu tokom nekoliko sledećih nedelja. Dakle, imamo vest, a takođe je i ova grupa, dakle, Pfizer i BioNTech su zatražili i registraciju, podneli su zvanično zahtev za registraciju i u Srbiji. Kada mi u Srbiji možemo da očekujemo vakcinu? Čuli smo pre izvesnog vremena od predsednika da bi ona do kraja godine mogla da dođe u Srbiju. Šta je za sada izvesno? Kao što sam ja juče pitala neke od nadležnih organa, rekli su mi to vam je pitanje od milion dolara. Tako da mi ne možemo tačno sa sigurnošću reći kada će vakcina u Srbiji biti odobrena. Ono što je za sve nas bila juče vest dana, to je da je upravo kompanija Pfizer podnela zahtev za registraciju Srpskoj agenciji za lekove i medicinska sredstva Srbije i samim tim Srbija bi onda, ako se to odobri u narednom periodu, a očekuje se da će to biti u decembru, jer je taj neki rok za upravo odobravanje lekova i vakcina kod nas uglavnom svede, da kažem, najmanja neka vremenska distanca, može da bude 150 dana. Ali mi sada imamo pandemiju gde ti zakoni ne važe i gde će se raditi po jednom specifičnom 34. članu zakona gde će doći do, da kažem, da ta registracija bude brža. I to bi značilo da bi mi mogli u decembru već da imamo registrovanu vakcinu, ako bude sve u redu, ako sva papirologija, laboratorijska testiranja pokažu da je ona efikasna i bezbedna za naše građane, naša agencija će dati saglasnost za to. Ono što je veoma važno, to je da je Britanija, kao što ste rekli, prva zemlja koju je odobrili, oni već sledeće nedelje kreću sa vakcinacijom, ali, s druge strane, Evropska agencija za lekove još uvek nije dala dozvolu ovoj vakcini za tržište Evropske unije. Naša prednost, da kažem, u ovom trenutku je to što mi, eto, da kažem, nismo u ovom trenutku člani i mi možemo da imamo te svoje zakone koje su naše zdravstvene vlasti u ovom trenutku upravo primenile, da mogu sami da donesu odluku da li će neku vakcinu registrovati ili ne. Istovremeno, do kraja nedelje stiže i 20 doza vakcine Sputnik 5 koju proizvodi Rusija i one će takođe biti na testiranju i mi očekujemo da ćemo imati, eto, i te neke doze, zavisno kako se oni pokažu, da će oni biti u našoj zemlji. Država pregovara i sa Kinom. Sasvim je moguće da uskoro imamo i njihovu vakcinu, ali ono što je veoma važno je da treba pratiti preporuke i svih nadležnih institucija i Evropske agencije za lekove i Američke uprave za hranu i lekove, jer su zaista to veoma važne nadležne institucije. U ovom trenutku je 48 vakcina ušlo u tu neku fazu, da kažem, predkliničkih i kliničkih istraživanja. Najdalje odmaklo je 11 vrsta vakcine i jedna od njih je upravo ova Pfizerova o kojoj govorimo i druge su odnosno farmaceutske kuće Moderna i ove što smo govorili vezane za Rusiju i Kinu. Ali, Daniela, vrlo važno pitanje je šta posle. Dakle, Srbija, imamo vakcinu koja je, pretpostavljamo da je bezbedna, naručimo količine i šta je ono što sledi, jeste vakcinacija. Vrlo zanimljiv tekst koji si juče donela na naslovnoj strani Politike je bio o tome kako samo 1/5 građana Srbije želi da se vakciniše. Reci nam nešto više o tome, kako si došla do tih saznanja, kakvo istraživanje u pitanju i da li očekuješ da će se povećavati polako stepen broj građana koji će želiti da primi vakcinu kada ona zaista bude bila među nama i kada je neke druge nacije već budu primile. Mi jednostavno ne možemo da budemo u zavludi da sada, kada stignu i da odobri sada po ubrzanom postupku Agencija za lekove prve doze vakcine, da ćemo mi sad svi biti vakcinisani. U početku to će biti jako male doze koje će stići u našu zemlju i bit će vakcinisane prioritetne grupe. To se odnosi pre svega na zdravstvene radnike koje rade u crvenim zonama, takozvanim COVID centara. Zatim će se to proširiti na druge zdravstvene radnike, na osobe koje rade u gerontološkim centrima i na najstarije, odnosno
odnosno i hronične bolesnike kojima je to najvažnije. Očekujem da će tek sredinom sledeće godine uslediti ta neka masovna vakcinacija građana i pre toga zaista je bilo nerealno očekivati da ćemo mi sada svi biti vakcinisani u tom nekom, da kažem, vremenskom periodu. Kako se ponašati? Mi ćemo očigledno morati, barem do sredine sledeće godine, da se ponašamo kao i sada. Mislim da će sve ove mere možda malo, da kažem, će se neke od njih olabaviti, ali ćemo i dalje nositi maske, i dalje ćemo morati da održamo distancu i da peremo ruke, da te sve navike i dalje, da kažem, pratimo, i sve dok ne dođe do te pojave masovne vakcinacije. Ovo što ste vi rekli, da bi se sve to dogodilo, nadležni u celoj Evropi, u celom svetu su dali smernice svaka, da svaka država zapravo mora da napravi svoj plan vakcinacije. Zašto je to važno? Oni su čak imali rok do kraja oktobra, pa do kraja novembra da se to dogodi, da bi se tačno znalo gde će biti vakcinalni punktovi, koje će biti prioritetne grupe, kako će se ta logistika sprovoditi, kako će ići distribucija vakcine, to je veoma važno. Znate, Pfizerova vakcina nije kao, recimo, vakcina za grip koju mi dobijemo svake godine, nego ona mora da se čuva na specijalnoj vrsti temperature, mora da se ispuštuje taj hladan lanac, temperatura na kojoj ona mora da se čuva je minus 75 stepeni Celzijusovih. Sada država nabavlja te specijalne frižidere gde bi se ona, da kažem, čuvala i distribuirala do određenih punktova i tako ljudi vakcinisali. Španija, recimo, Velika Britanija, mnoge zemlje su već izašle, recimo Španija rekla da je već spremila 13.000 vakcinalnih punktova kada jednog dana stigne vakcina i način na koji će morati ljudi da se vakcinišu. Kod nas je neophodno, upravo zbog ovog istraživanja koje je radila Američka privredna komora u saradnji sa Institutom za epidemiologiju Medicinskog fakulteta u Beogradu i sa Ekonomskim institutom takođe u Beogradu, da samo petina građana u ovom trenutku spremna da se vakciniše, da 9%, što je onako malo specifično možda za našu ovu teritoriju, to je da 9% stanovnika želi da primi vakcinu ako zna iz koje zemlje dolazi. Znate, mi smo mnogo podeljeni imamo po tom pitanju. Imamo li favorita? Spomenuli smo Rusiju, Kinu, Ameriku. Verujte, da li... upravo to. Neko ima ko želi samo vakcine sa zapada. Neki građani žele samo vakcine iz Rusije ili iz Kine. Znači, potpuno smo podeljeni po tome. Što ne bi trebalo da bude slučaj, ako vakcina je efikasna, bezbedna i ako, znači, jednostavno je prošla sve vrste registracije, ne treba da bude bitno. Ni sad nismo pitali tačno iz koje zemlje stigla ova koja je bila, recimo, protiv gripa. Tako da moramo da radimo na jednoj vrsti značajnog marketinga. To očekuje našu državu u narednom periodu. Da lekari koji se bave imunizacijom govore o tome što više, da razbijemo sve te predrasude koje vladaju, jer znate da i ono što pokazuju neke istraživanja javnog mnjenja, da taj antivakcinalni pokret jača u Srbiji i to je ono što je zabrinjavajuće za sve nas. Tako da moramo sve te predrasude da razbijemo, da osmislimo dobru strategiju kako će izgledati celokupna vakcinacija, jer ne mogu u istim ulazima, recimo u domovima zdravlja, da dolaze ljudi koji su bolezni i ljudi koji žele jednostavno da se vakcinišu protiv korone. A s druge strane, jedan moj sagovornik je to rekao u tekstu, ako dođe jedno, dva put, tri put, vidi velike redove, odustaće, jednostavno će reći ne mogu ja to da čekam. Znači, apsolutno je sad ta strategija ključna u celoj ovoj i ono što je veoma važno. Ako neko primi jednu dozu vakcine određenog proizvođača, on mora da primi i drugu dozu, znači od 2 do 3 nedelje taj razmak. Dakle, dve doze su svake vakcine za sada, bar koje su se pojavile, neophodne za sticanje imuniteta, što znači da, dakle, ako je neko primi, dakle, jednu dozu određenog proizvođača, mora i drugu dozu. Ne sada, ljudi razmišljaju čak o tome, da li ja mogu da primim sada prvu dozu ruske vakcine, drugu američke. Ne, znači, bit će upravo ovako. Imamo još samo minut do kraja prelistavanja štampa, ali bih volio da spomenemo još jedan tekst, tvoj tekst iz današnje politike o broju ljudi koji žive u Srbiji sa HIV-om. Ova nedelja je, 1. decembar je nedelje, dan borbe protiv HIV-a, ova cela nedelja je tome posvećena. Da li sada opet zbog borbe sa koronavirusom su neki drugi ljudi sa nekim drugim oboljenjima, evo, ljudi koji žive sa virusom HIV-a su na neki način zanemareni? Zbog pandemije virusa korona i velikog broja pacijenata u bolnicama zbog ove bolesti, na neki način su malo u drugom planu sada pacijenti koji boluju od različitih hroničnih bolesti. Postoje bolnice poput Vojnomedicinske akademije i Kliničkog centra Srbije gde ovi pacijenti mogu da dođu na lečenje i na preglede, ali s druge strane zaista su sva istraživanja pokazala da je možda čak za 25% ove godine došlo do smanjenja tih, da kažem, prvih pregleda kod lekara za određene
bolesti koje imaju, ali takođe i za mnogo veći procenat kontrolnih pregleda već hroničnih bolesnika. Odlažu im se operacije koje su im bile zakazane, jer jednostavno ne mogu da postignu sve mali broj ustanova koje to rade. Takođe, kao što ste rekli, pacijenti sa HIV-om, oni pozivaju ovih dana, bez obzira na pandemiju virusa korona, na testiranje koje je dobrovoljno, koje je besplatno, koje je anonimno, kako bi se u samom startu taj virus otkrio i kako bi što pre pacijenti počeli kako da dobiju terapiju. Jeste, jer onda mogu da žive jako dugo sa pravovremenom terapijom. Mnogo hvala na ovom prelistavanju današnje dnevne štampe. Novinarka Politike Danijela Davidov-Kesar listala je sa nama danas dnevnu štampu.